možemo? Da vam ja ubacim unutra? Pa, može, evo ga. Hoćete, hoćete jedan podrugati? Ne bi, hvala. Može. Da. Hvala vam. Sisit ćemo jače za 5 dana. Može. Hvala vama. Ej, čao. Ovako, ne mrem da dati ovako, ovako. Tako, da. Jer viš kakve su mi ruke od novina. Možete vam, pozdrav. Kasnije. Evo ga. Evo od termina. Tri. Tri. Imamo, imamo ovako, imamo jedan pomidor, imamo jedan paradajz i jednu rajčicu. Hvala mu da dosti na salatu. Na, tako. Hoćeš uzeti? Ja sam dobila i sve što su i sve. Dobra. A sam bila na bankomatu, pa sam rekao da ću pojeli nešto rajčice. Ajde, super.